imamo veliku podršku. Ljudima je drago da je konačno neko uradio nešto, odnosno napravio neku akciju, da nije sve samo priča. Acceptăm, nu-i vrem ca armele să fie distruse. Ovde nam je jedini izvor vode iz ovog šahta i tu se peru zubi, tu se peru ruke, tu se pune kofe za čišćenje. Šta planirate da uradite sa ovim prostorom? Ovaj deo za sada ne koristimo, zato što su nam rekli ljudi da postoji velika verovatnoća da je kontaminiran, da nije dobro uopšte biti ovde, prolaziti kroz ovaj deo, zbog te vlage, zato što je bio zatvoren godinama, zbog otrova umrlih životinja. I Sergij Trifunović se ponudio da nam da pola novca za to ozbiljnije čišćenje i deratizaciju, u stvari celog prostora i sale i ovog dela ovih kancelarija. Svako ko prođe ovim stepenicama i pogleda taj vitraž, odmah shvati kakva je ova zgrada i da je zapravo stvarno jedno kulturno dobro u pitanju i